Saradnja nije uvek jednostavna. Ponekad stvari vidimo drugačije. Imamo drugačiju kulturu, jezik, stil. Ali na kraju mi znamo da ćemo postići mnogo više ako radimo zajedno. Proslavimo Dan evropske saradnje zajedno sa državnim poslom u Velikom Gradištu. Petak, 25. septembar sa početkom u 19 časova. Uložite u svoju budućnost. IPA program prekogranične saradnje Rumunija Republika Srbija finansiran je od strane Evropske unije u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć IPA i kofinansiran od strane država partnera u programu.